Niškoj televiziji su se u toku prepodnevnih časova javili građani koji su prijavili da je autobusko stajalište u Voždovoj ulici polomljeno. Stajalište je srušio autobus javnog gradskog prevoza u toku noći, a povređenih nije bilo. Nišlije koje su ovog jutra prošle Voždovom ulicom mogle su da vide polomljenu nastrešnicu na autobuskoj stanici koja se nalazi preko puta gimnazije Bora Stanković. Međutim, intervencijom Niške televizije direkcija za izgradnju grada je izašla na teren i sanirala štetu. Iako, kako kažu, oni nisu nadležni za nastrešnice u ovom delu grada. Ovo nije prvi put da su nastali problemi oko ove nastrešnice, s obzirom na to da je ona i u ranijem periodu bila delimično oštećena, pa su se građani plašili za svoju bezbednost. Da li ste zadovoljni autobuskim stajalištima u Nišu? Jes. Super su. Ne. Nisam zadovoljan, treba da se uvedu bolja i sa više mesta za sedenje. Zato što ima i starih ljudi, dosta ljudi voze se autobusima i nema mesta još. I stari ljudi uglavnom i u autobusima nema dovoljno mesta kamo lipo na stajalište. Uglavnom su klupice izvučene ili odnešene ili šta već. Ne, ni zadovoljno niti mogu da zaštite od bilo čega. Ja stalno idem autobusom, zadovoljan sam i mislim da su i putnici ostali zadovoljni. Nisam zato što su pokvarena i nemaju pregradu od ozgo, tako da kada pada kiša pokisnemo. S obzirom na to da nam predstoji jesenji period sa učestalijim pljuskovima, građani kažu da se nadaju da će problem autobuskih stajališta uskoro biti rešen, kako bi putnici bili adekvatno zaštićeni od vremenskih nepogoda.